Poslednjih desetak ili više godina vi ostavljate utisak sa svojim javnim nastupima, a vrlo rado vas zovu kolege. Žele svi da razgovaraju sa vama zato što se od vas može puno toga i čuti i naučiti. I ostavljate utisak osobe koja je potpuno zrela i potpuno integrisana. Hvala. I sad mi je veoma neobično kada čujem da vi izražavate sumnju u sebe i mislim da ne znam ni jednu javnu ličnost koja je u sebi izricala i izriče toliko pokuda koliko ih vi izričete. Vi ste 155. sagovornica u govornici i još niko ovde nije sedeo, a da je izricao nizove negativnih sobstvenih osobina. Recimo, ja sam raskošno i neizlečivo glupa. Niste vi to rekli jedan put, vi ste to rekli 10 puta. To je već sintagma izgleda koju ste vi preuzeli. Vi govorite o sebi kao nekome ko je ohol, ko je prek, ko je gord i tako dalje. Ljudi to inače ne govore. A da bi ljudi to počeli da govore, pretpostavljam, onda treba da stignu do određene faze u svom životu. Kada će se ili desiti nešto što vi sami kažete više me ne zanima ni moje sobstveno mišljenje. Što znači da ste čak i njega transcendovali za rastav. Ili ste potpuno izmireni sa sudbinom, sa Bogom i da više nema tih stvari koje biste sebi prebacivali. Pa ponekad budem iznenađen ovako kad emotivno reagujete na to što je nekada bilo. To je Tanja od pre 20, 30, 40 godina. Istina je, ali ono što primećujem je da se osjećanje stida negde izgubilo. I što god kažem, uopšte nisam važna ja. Nego je važno da se vrati osjećanje stida, da ljudi o sebi, eto, ugledavši se bar na ovu situaciju, današnju, vašu i moju, dođu u priliku da kaže, slušaj ti, ovo što si uradila ne valja. Jer, na primer, vi od onih ljudi koji su vam svakog dana na televiziji ne možete čuti da kaže, ne znam, a ne može biti srce moje da znaju sve. Ne može biti. Niko od njih pritom nije Tesla. Niko. Ja jedino verujem Milutin Milanković, Tesla, to su bili, oni su sve znali i samo stanem mirno pred Teslinom slikom, stanem mirno. Od pameti, od moći, od snova, od svega. A ovo što nam se danas nudi, to je sve, kako da kažem, luk i voda. I ljudi su počeli da misle da i oni treba da budu takvi. Znači, da znaju sve, tako da smo ogrezli u bezosećanju, u preziru prema životu. Ogrezli smo u preziru prema Božjoj tvorevini. To je najveća opasnost koja nam preti, a ona je unutar nas samih. Samo javnim, ozbiljnim pokajanjem, tim primjerom, ćemo ljudima dati mogućnost da budu nesavršeni, jer samo trud i otvaranje srca ka Gospodu može da nas spase. Ne završava se naš život danas, sada, ovde, materijalni. To nije suština i nije cilj. Mi smo stvoreni svi za večnost. Za, kako da kažem, usavršavanje duše. Za to smo stvoreni. Ovo što radimo ovde je ozbiljan trud na tom putu. Tome nas Gospod uči i ja se u tome trudim. Ali moj trud, osim prikazivanja onoga što je literatura i tako dalje, dao mi je Bog dar za to, jeste i to da kažem da, mi smo ljudska bića. I trud naš oko toga da uzrastamo ka Bogu, ne ka političarima i koje što ti koji se pojavljaju stalno
čak ne ni pre, kod to glumci i to, to. Čak ko ježde, to je malo. Mnogo više je to u duhu. Kako se raste, kako se kajemo, kako pokušavamo. Ne kažnja, neće nas kažnjavati, Gospod. Ne. Ne, nama je sve oprošteno. Ali truditi se moramo. Zato ovaj trud oko pokajanja, oko toga, ne čini ustani čedo i ne čini to više.